Ponedeljak je prvi dan sedmice. U srpskom jeziku je dobio naziv po jednostavnoj činjenici da nastupa po nedelji, odnosno posle nedelje. Neki Subotičani ne vole ponedeljak, a neki ga obožavaju. Pa najviše zbog obaveza, zbog dece, škola, znači počinje nedelja i samo zbog toga. Ne, nisam, ja sam penzioner. Znači, volite ponedeljak? Volim, zašto da ne, to je početak nove nedelje. Volim, zašto? Zato što je nekako onako miran je dan, znači od nedelje do nedelje, to je frka, ovo ono. Meni baš ja ponedeljak jako volim. Prema rečima psihologa, ponedeljak nema ni jedan razlog da bude najomraženiji dan u nedelji. Ukoliko promenimo ugao gledanja na naše radne obaveze, odnosno to da one nisu pod moram, onda i ponedeljak ima manje šanse da bude omražen. Treba dobro sagledati šta nam te obaveze pružaju i omogućavaju, napominju psiholozi. On sam po sebi se ne mrzi. Mrzi se odlazak na posao, u stvari mrzi se početak tih nekih obaveza. Ali ako promenimo ugao gledanja, kao što sam rekla, ako shvatimo da te obaveze nama donose i niz drugih zadovoljstava, onda i ponedeljak neće biti omražen. Veliki broj ljudi otvoreno mrzi ponedeljak, ne razmišljajući o tome da problem možda nije u ponedeljku. U kojoj meri posao doživljavamo kao stresan, u toj meri će i taj ponedeljak biti stresan. Mnoge kulture vide ponedeljak kao nesrećan dan, čak i kao dan kada ljudi polude.